sono Ludi Netza Ovde, i Danici Miguel Team Minecraft. Ludi, me ne mrzlo u klipu da napravim ovu kućicu, ovu mini malu kućicu za preživljavanje. I hajde da počnemo. Znači, Ludi, ja sam njegov brat. I ja ću mu mnogo pomoći oko Minecrafta, pošto on nije neki pro, izvinite. Znači, on je napravio kameni mač, kramp, sekiru, hlebove, mada mu je na pola helta bilo, ima 4 levela. Ljudi, sad ćemo da idemo u rudnik, nešto da... Znači, ovaj klip će biti dugačak samo 5 minuta, nažalost, pošto nam je toliko baterija. Znači, gde ćeš da započneš, rudnik? Tu si započeo rudnik. Pa, ajde, kopaj. Sa krampom kopaš zemlju. Evo, ljudi, nešto smo ugli. Uglja nikad dosta. Vidite, ljudi, uvijek koliko uglja ja dobijem. Ja mogu da prodajem uglje u Minecraftu. Znači, nije normalno koliko može da dobiješ. Ko hoće uglje da kupi, povijemo cena, steak uglja, jedan dijamant. 3 dijamanta. Jedan. Da. Ljudi, znači sve ćemo da pokupimo, treba će mi. I bakar ću da pravim i sva što mi treba ugalj. Ulja nikad dosta. Nisi, ne mogu ja. Ljudi. Dijamanti. Dijamanti, ljudi. Ovo je neki trol. Ne. Ljudi, daj da iskopamo ovo. Wow, ljudi. I iron i dijamanti. Daj da iskopamo ovo iron malo. Idi napravi metalni krab da iskopaš dijamante. Imao si još jedan iron tamo. Ne, već da sam 4. Idi ispeći iron. Da, sad ću. Znači, malo je ljudi zeznute stepenice napravio. A šta da mora... To ćemo u sljedećem klipu nekako da prepravimo, kad skupimo malo drve. Ajde, stavi iron da se peče. O, iron, iron. Speče, peče. Čekaj da uvatimo fokus. Da li imam stekove? Ajde, kad ti se ispeče... I ljudi, mi se vraćamo kad nam se ispeče iron. I ljudi, evo ispekli nam se iron i kao što vidite. I sada će Nemanja da napravi kramp od metala. Ajde, Nemanja, brže to malo. Pokupi i idi sada da iskopaš dijamante. Ajde, samo ovako da stavim. Čekajte, ljudi, da uhvatimo malo fokus. Kuku, kako su ti šašove stepenice? Ima tu još irona. 4-5 dijamanata. Šta je ovo, ljudi? 5 dijamanata. Pokaži ljudima dijamante, ne menjam. 5 dijamanata, ljudi. Znači... Evo, nije mit, stvarno. Kopaj u tom pravcu, ne menjam. Pripremaj se za još malo da odjaviš klip, pošto rekli smo da će klip da bude 5-6 minuta, pošto nemamo toliko vremena. Šta, neće pa da nam ovako. Napravi baklje, Nemanja, ništa se ne vidi. Čuješ? Evo, ljudi, samo još steg da skupim. A ništa se ne vidi, ljudi. Tako, ljudi.